Novinari, izvinjavam se najpre zbog malo kašnjenja. Naime, na Pančevačkom mostu se desila neka saobraćajna nesreća i onda je koleginica Marinika tamo zaglavljena i Dragana Rakić i još neki, tako da smo malo zakasnili, ali priključit će nam se uskoro i Borko, a tu su ostale kolege iz SSP-a. Najpre da vas obavestim da smo juče imali veoma uspešan sastanak na kojem smo se dogovorili koje ćemo korake preduzeti kako bismo ispunili zahteve građana i kako bismo izašli iz duboke političke i društvene krize u kojoj se nalazimo. Mi smo do sada, kao što ste imali priliku da vidite, ovde u parlamentu, kao političari, kao opozicija, kao poslanici, borili se da se ispune ti zahtevi i borili se da se sve što se desilo u vezi sa tragedijama ne skloni ispod tepiha, da to bude na uvid javnosti i da javnost zna o čemu se tu radilo. Zakazali smo sednicu uprkos volji većine i stavili na uvid javnosti sve o čemu smo govorili. Dakle, mi smo bili u parlamentu, građani su bili ispred parlamenta i vršili pritisak da se ispune zahtevi. Ispred Skupštine su govorili javne ličnosti, govorili su žrtve režima, a mi smo govorili ovde na konferencijama za novinare i pre svega u Skupštini. Nažalost, nisu ispunjeni zahtevi građana, te stoga smo doneli odluku upravo u onom pravcu kojem smo se dogovorili i koju smo najavili i svima vama, a to je da ukoliko ne dođe do ispunjavanja zahteva, da ćemo preći na drugačije oblike delovanja. To se odnosi i na Skupštinu i na delovanje na protestima, odnosno ispred Skupštine. Ono što se može očekivati jeste da mi, koji smo se borili za te ispunjavanje tih zahteva, sada kažemo, ako oni nisu hteli da ispune te zahteve, ispunit ćemo ih mi. I mi tražimo podršku građana da nas podrže u tome da na parlamentarnim izborima dobijemo podršku i ispunimo te zahteve i stabilizujemo društvene prilike u društvu. To znači da ćemo mi zahtevati parlamentarne izbore, uz njih i beogradske, na parlamentarnim izborima, uspehom na parlamentarnim izborima, mi možemo da ispunimo te zahteve. Za to nam je potrebna solidarnost i potrebna nam je podrška građana. Zato očekujemo da u septembru, kako smo i najavili, dođe do intenziviranja i naših aktivnosti i širenja protesta, ne samo u Beogradu, nego i u celoj Srbiji. Ukoliko ova vlast bude nameravala da raspiše ponovo neke lažne izbore na kojima će biti pritisci, na kojima neće biti slobodni mediji, suočit će se sa činjenicom da će imati građane na ulicama i da ta kampanja može prerasti u kampanju za takve parlamentarne izbore. Nažalost, moramo konstatovati i da pored svega ovog što smo preduzeli, nasilje nije utihnulo, nije se čak ni smanjilo, ono je prisutno od verbalnog nasilja preko institucionalnog nasilja, medijskog nasilja. Zato smatramo da je ovo način kako treba izaći iz političke i društvene krize i u tome tražimo podršku građana. A sada će kolega Lazović da vam kaže nešto detaljnije o ovim neposrednim koracima koje slede. Gospodine Lazović. Hvala kolega Lutovac. Dobar dan, hvala vam na pažnji. Dakle, nakon tragičnih događaja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i u okolini Mladenovca, Srbija se našla u veliko društvenoj političkoj krizi. Umesto odlučnih koraka i promjena koje bi vodili zaustavljanju nasilja u našem društvu, umesto ispunjavanja zahteva protesta Srbija protiv nasilja, srednja prednjačka vlast se opredelila da nas ubeđuje da sistem nije zakazao i na taj način je dodatno produbila krizu u kojoj se svi kao društvo nalazimo. S obzirom da je sada svima jasno
da vlast ne želi da ispuni zahteve protesta. Zahtevamo hitno raspisivanje vanrednih parlamentarnih i beogradskih izbora kako bi opozicija kao svoj prvi korak nakon smene naprednjačkog režima ispunila sve zahteve građana. Smatramo da su vanredni parlamentarni i beogradski izbori koji bi bili održani do kraja ove godine jedini način da kao društvo izađemo iz ove velike krize i zahtevamo hitan odgovor Aleksandra Vučića. S obzirom na ozbiljnost ove krize u kojoj se Srbija nalazi, organizatori protesta će blokirati ovu sednicu Narodne skupštine dok ne dobijemo odgovor o raspisivanju izbora. Mi ne odustajemo od parlamenta, nećemo se povlačiti pred nasilnicima, ali ovu sednicu ćemo blokirati dok ne dobijemo odgovor, a nakon toga nastavit ćemo sa održavanjem protesta kada ćemo tražiti i datum i raspisivanje izbora. U svakom trenutku vlast može da se opredeli za drugačiji put, može da ponudi drugačiji izlazak iz krize, a to je ispunjavanje zahteva protesta. A koliko su oni opravdani, govori činjenica da su Srbija protiv nasilja, protesti najmasovnija okupljanja koja su Srbiji održana nakon 5. oktobra. Sva relevantna istraživanja pokazuju da postoji velika podrška građana ispunjenju zahteva ovih protesta. A ona je tolika da čak i 20% građana koji glasaju za SNS smatra ove zahteve opravdani. Pored masovnosti, građani su pokazali veliku upornost istrajavši sada već 4 meseca u insistiranju na ispunjenju zahteva i to u preko 30 gradova, ne samo u Beogradu. Naredni protest Srbija protiv nasilja biće održan u petak 8. septembra u 19 časova sa jednom važnom promenom mesta okupljanja. Iz tehničkih razloga građani će se okupiti ispred Vlade Republike Srbije u Nemanjinoj, odakle ćemo se uputiti ispred TV Pinka. Ova je televizija čije ukidanje na nacionalnim frekvencijama tražimo. Ne samo da nije promenila svoju uređivačku politiku punu mržnje i nasilja, već je počinjanjem novog reality programa kao i novim uvredljivim spotovima protiv nepodobnih javnih ličnosti i opozicionih političara nastavila širenje mržnje u našem društvu. Hvala vam, sada će vam se obratiti kolege. Dobar dan svima. Od prvog dana saziva ove skupštine zgažen je Ustav Republike Srbije. 40.000 građana ove zemlje potpisalo je, dalo je svoje potpise da se u Skupštini raspravlja o zabrani eksploatacije litijuma. Vladimir Orlić zgazio je Ustav jer je odbio da se o tome raspravlja. Potpisi su nestali. Dakle, ovo je mesto gde se najbrutalnije krše svi mogući zakoni i proizvodi nasilje. Nad narodnim poslanicima koji drugačije misle od ovih robova Aleksandra Vučića, ovo je mesto gde haralo povluk, ovo je mesto koje kontroliše Vladimir Orlić sa kriminalnom organizacijom na čelu sa Aleksandrom Vučićem, koji ovu zemlju tera u direktno bezumlje, proizvodi se nasilje umesto da se ono stišava. Dobili smo skupštinu koja sve samo ne liči na ono što treba da liči. Zato je naša obaveza da jednom za uvek kažemo ne onima koji su ovu zemlju pretvorili u Kolumbiju. Na sve strane na ulicama Srbije imate nasilje. Naša obaveza da jednom za uvek kažemo dosta više, ne želimo da živimo kao robovi u sopstvenoj zemlji koju kontroliše Aleksandar Vučić. Naša je obaveza da to uradimo na jedini mogući način, da prekinemo rad Skupštine koja je odavno trebala da bude zaključena, zatvorena. Dakle, mi smo odlučili da danas blokiramo rad ove sednice. Pozivam sve građane da budu spremni na opštu mobilizaciju. Dakle, nema rada Skupštine, idemo na izbore i konačno nećemo zavisiti od milostinje ni Vladimira Orlića, ni Aleksandra Vučića. Dakle, nešto se i mi pitamo. Hvala svim kolegama što su se prihvatili i pristali na ovaj potez. Dakle, danas neće biti Skupštine i to je poruka svima koji misle da mogu da se igraju s narodom. Hvala lepo. Miki.
Ja ću takođe da podsjetim da mi tražimo ispunjavanje nalaza i izveštaja koje je podneo OEBS, to jest ODIR misija, Evropska komisija, Evropski parlament u više navrata, u tom smislu smo im i pisali. Dakle, mi tražimo pre svega da u Srbiji se uredi birački spisak i matične knjige, da se zaustavi pritisak na birače i zaposlene u javnim preduzećima, ali sada i u privatnim preduzećima, i da se najzad reguliše rad REM-a, da on počne ili da funkcioniše po zakonu, ili ono što tražimo sve vreme zajedno sa građanima, da se REM raspusti, jer je nužno da bi se oduzele nacionalne frekvencije. Dakle, u tom smislu imamo potpuno poklapanje sa zahtevima protesta, tražimo da je najzad u Srbiji iole imamo slobodne i demokratske izbore, izborni uslovi su veoma bitni, mi insistiramo i zahtevamo ispunjenje onoga što je ceo svet, ceo demokratski svet na čelu sa OEBS-om pronašao u Srbiji, a to je da apsolutno nema slobodnih i demokratskih izbora u našoj zemlji. Zbog toga tražimo da se ispune njihove preporuke i njihovi nalazi, i to hitno. Pre svega, stvar koja će regulisati pritisak na medije, ne samo u izbornoj kampanji, oslobađanje RTS-a, pod dva, institucionalno ustanovljavanje za ustavljanje pritiska na birače, naročito ljude koji su zaposleni u javnim preduzećima, ali i u privatnim preduzećima i ustanovama. I treća stvar, naravno, ono što se sve vreme govorimo, uređivanje izborne administracije i funkcionisanje izbora, kada znamo da u Srbiji imamo kupovinu glasova, imamo faktički uvoz birača iz okolnih država. Mi zahtevamo da se to ispuni i zahtevaćemo i u budući, insistiraćemo na tome da se pridržavaju papira koje su sami doneli ljudi u svetu i u Evropi, i da unapred kažu, ako ova vlast to ne učini, da unapred kažu da u Srbiji suštinski nema ni D demokratije, ni se od slobodnih izbora. Hvala. Poštovani predstavnici medija, poštovani građani Srbije, prošlo je tačno 124 dana od kad su se dogodile nezapamćene tragedije u Republici Srbiji, posle kojih su izgubili živote deca, mladi ljudi, 124 dana za kojih vlast nije uradila apsolutno ništa da se takvi slučajevi ne dogode, da deca budu bezbedna, da građani Srbije budu bezbedni i u školi, i na ulici, i bilo gde. Naprotiv, imamo i dalju promociju nasilja, zaštitu kriminalaca, ignorisanje zahteva građana Srbije. 4 meseca, stotine hiljada građana Srbije, širom Srbije, u Beogradu, traži samo nešto što je najnormalnije. Eliminisanje nasilja iz javnog prostora, ispunjavanje zahteva koji se mogu lako sprovesti. Građani Srbije traže od vlasti da ih čuje, a ne da ih ignoriše. Ali oni i da njima sprovode nasilje, jer je i takvo ignorisanje jedan vid nasilja. Umesto toga da vlast shvati da treba da služi narodu, ova vlast i dalje misli da narod treba da služi njima. I tako se ponašaju i u ova 4 meseca. Posle te dve tragedije bilo je još mnogo izgubljenih života, još mnogo žrtava. Ne samo u Bačkoj Palanci, zbog direktnog propusta sistema i države, nego i u mnogim drugim slučajevima, o kojima smo svi svedoci. I umesto toga da neko danas nosi odgovornost i da neko danas kaže da, uradit ćemo ono što je neophodno da bi eliminisali agresiju, mržnju, targetiranje ljudi, promociju nasilja, nastavlja se sve isto. Zahtev je bio momentalna smena članova REM-a. Nije smenjen ni jedan. Sve je nastavilo i sve funkcioniše kao i do sada. Rade šta god hoće. Zahtev je bio hitno ukidanje emitovanja reality programa. Najavili su, najavio Aleksandar Vučić, posle njega moćniji Željko Mitrović rekao ne, mi nastavljamo, idemo korak dalje. Pravimo elitu. Od društvenog taloga pravimo elitu. To je poruka koja se šalje danas građanima Srbije. Prave nekakvu novu elitu. To više nisu lekari, profesori, ugledni privrednici. To su neki ljudi koje mi upoznajemo jer ih promoviše Pink, koji se tamo tuku.
Tamo ima i osuđenih kriminalaca i ubica i koje kakvih ljudi sumnjivog morala. I to se najavljuje kao veliki događaj. Bila je zabrana kao zahtev štampanja onih medija koji na naslovnim stranama obmanjuju građane, targetiraju ljude, šire mržnju, daju lažne informacije, dovode u zabludu građane Srbije. Ništa se od toga nije dogodilo. Smena rukovodstva RTS-a, koji se pravi lud na sve što se dešava važno u Srbiji, a tiče se onoga što režim radi protiv interesa ove države, ne RTS i dalje, je u kampanji vlasti vladajućeg režima, služi da ih štiti i da štiti i kriminal i razaranje države i razaranje institucije i gaženje pravde i prava i svega ostaloga. I oni imaju odgovornost. A što se tiče nacionalnih frekvencija TV, Happy TV, Pinka, koji su takođe zahtev, to je nešto čime treba da se bavi REM, koji se time ne bavi. I ne tražimo mi odmazdu prema ovim televizijama, nego poštovanje zakona. Samo ono što je definisano zakonima Republike Srbije, to mora da se u zemlji sprovodi. Što se tiče institucionalne odgovornosti, osim ministra Ružića koji je sam podneo ostavku i pokazao da je svestan svoje objektivne odgovornosti, niko se drugi nije setio. Naprotiv, slušali smo ovde na Skupštini odbrane ministra Gašića koji je na toj Skupštini napravio još velike štete za Srbiju i za njene građane i naravno nedostojan upravljanja ministarstvom unutrašnjih poslova. Ja sam danas sprečen ovde da na odboru za unutrašnje poslove i bezbednost predložim dopunu dnevnog reda koja će se ticati analize informacije ugroženosti i bezbednosti bivših inspektora 4. odeljenja Slobodana Milenkovića i Dušana Mitića, da utvrdimo način na koji su oni smenjeni, zbog čega su oni smenjeni i zašto država Srbija danas štiti kriminalce i narkodilere, a proganja svoje policajce. Gde to postoji? Šta se to nama desilo? I imali smo situaciju da smo u parlamentu, umesto izvinjenja građanima Srbije, ne nama, trpeli napade na glumce, trpeli napade na policajce, roditelje bez dece, premijerku koja je psovala i tako dalje. I ono što je sada najvažnije, poštovani građani Srbije, vi ste ti koji se pitate i koji odlučujete ko će u Srbiji vladati i šta će se u Srbiji dešavati. Vi ste ti koji ste 4 meseca i po snegu, i po kiši, i po suncu izlazili ovde i borili se za vas, borili se za vašu budućnost i vašu decu. Mi svi zajedno možemo da se izborimo za normalno društvo i za normalnu Srbiju. Ja sam siguran da to možemo samo ako smo zajedno. Ja pozivam sve građane Srbije da se ujedinimo, bez obzira na ideologiju, bez obzira na političku opredeljenost, da se ujedinimo za borbu za normalnu, bezbednu i sigurnu državu. Da uradimo ono što je elementarno i što je naša odgovornost. Neće nam to niko dati, za to se moramo izboriti. I pošto nam vlast ne da to, izbori moraju da se dogode do kraja godine. Pozivamo Aleksandra Vučića, koji nas je bezbroj puta u javnosti prozivao kako se bojimo izbora, kako ne smemo da raspišemo izbore, kako ne smemo da izađemo na izbore. Evo ja sada mu poručujem, raspiši izbore parlamentarne i beogradske do kraja ove godine. U decembru je rok za održavanje vanrednih parlamentarnih, vanrednih beogradskih izbora, a sledeće godine u redovnom roku pokrajinskih i lokalnih izbora. Ajmo na izbore, građani Srbije protiv mafije, građani Srbije protiv onih koji su uzurpirali i privatizovali ovu državu, građani Srbije svi zajedno u front za Srbiju koja mora da izgleda mnogo drugačije od ovog danas, gde neće jedna kasta povlačena moći da danas se ponaša kao da je privatizovala zemlju i da su iznad zakona i da mogu da rade šta god im se prohte, a da im svi građani Srbije služe. Ne, želimo vlast koja će služiti građanima Srbije i svi ovi ljudi koji stoje danas ovde pred vama i drugi koji će se pridružiti ukoliko žele da stanu u ovaj front, su ljudi koji stoje ispred vas i spremni su da služe Srbiji i da služe njenim građanima. Zahvaljujem. Evo koleginica Marinika još. Izvinjavam se ujedno na kašenju, ali donosim jednu dobru vest, rekla bih, jednu od važnijih pobeda do koje smo došli svi ovako ujedinjeni u prvom redu sa građanima i naročito zahvaljujući hrabrosti inspektora Milenkovića i Mitića. Želim da obavestim javnost da ih od sinoć čuva specijalna antiteroristička jedinica, onako kako smo juče tražili od ministra Gašića, a koji je prethodno uputio drugu jedinicu
JZO koju su inspektori Milenković i Mitić odbili da ih čuva. Vlast je umeđu vremenu pokušala da ispinuje da su prvo tražili zaštitu i lično obezbeđenje zbog dokaza da im se sprema ubistvo, likvidacija, a onda su to baš odbili. To nije tačno. Mi smo još juče tražili da nam se dostave na uvid njihove izjave date u trećem odeljenju 1. septembra u petak, zatim upravi kriminalističke policije u subotu 2. septembra i pitali smo ministra Gašića kako je mogao da im dodeli jedinu jedinicu koju nije smeo da im dodeli, zato što njihov komandant Marko Kričak u operativnim saznanjima se povezuje sa kriminalnim klanom. Iz toga informacija da je ministar Gašić sinoć dodelio pripadnike SAJ-a, specijalne antiterorističke jedinice, da čuvaju inspektore Milenkovića i Mitića, smatram važnom pobedom, smatram hrabrošću tih inspektora da ostanu dosledni u dekriminalizaciji i MUP-a i ove države. I ono što je najvažnije, MUP je ovim priznao ozbiljnost njihove ugroženosti. Država, uprko svemu, je morala na kraju da prizna da jesu ugroženi i da su im životi u opasnosti. Jer kako bi drugačije, ipak na kraju Gašić poslušao, rekla bih, i naše predloge i dodelio im SAJ od sinoć da ih čuva. I to je takođe poruka. I Vladimiru Đukanoviću, koji ovde sedi u poslaničkim klupama, koji brani prvooptuženog za Jovanjicu Predraga Koluviju. I sve spinere i sve zlonamerne ljude iz režima koji su sve vreme govorili da inspektori lažu, da obmanjuju javnost, da nisu ugroženi, da je to tobož neka kampanja. Sada su dokazali čak i ovakva demontirana Srbija i MUP kakvi su, da su inspektori bili u pravu, da postoje ozbiljni dokazi za njihovo ubistvo i dobro je da su od sinoć dobili pravu zaštitu. Ja čestitam njima u prvom redu, čestitam svim kolegama ovde koji su im davali podršku sve vreme i naročito građanima Srbije koji nisu dozvolili da ovaj slučaj ostane ispod radara, jer zaista smo smatrali da im samo vidljivost drži glavu na ramenima. Sutra je svedočenje kolege inspektora Isakova koje je zajedno sa Milenkovićem uhapsio zapravo Koluviju kada su ju otkrili da je u posedu imao lažnu legitimaciju na koju se pozivao. Inspektor, takođe hrabri momak, rekla bih Isakov, u 10 sati treba da svedoči i mi svakako pozivamo građane da pružimo podršku u 9 sati ispred specijalnog suda da i ovaj slučaj ne ostane zataškan ili oboren kao što se mnogi trude da učine. Hvala vam. Samo da vas obavestim, sada će krenuti rad Skupštine sa poslaničkim pitanjima koja ne pripadaju delu sednice Skupštine i tu će poslanici iskoristiti svoje vreme da pozovu ljude, da obrazlože ovo što smo sada govorili na konferenciji za novinare, a kada bude trebalo da počne sednica, mi nećemo dozvoliti da se ona održi. Hvala vam. Pomože Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.